Naslovna strana Kurira juče događaj koji je onako izazvao veoma veliku pažnju, a to je Zoran Živković. On je juče pocepao list Kurir na konferenciji za novinare. Ovde piše: Đilas i Živković uvode diktaturu fašista, ovaj divljak hoće da vlada Srbijom, smeta im istina. Zoran Živković, Đilasov kandidat za premijera, juče na konferenciji za novinare pred svima pocepao Kurir i rekao: Srbija ne treba više da čita ovo đubre. Citiramo. Da. Dakle, Živkovićev divljački ispad desio se neposredno pošto je Snežana Malović objavila da napuša stranku zbog toga što vrh DS-a štiti kriminalce i tajkune. Dakle, ja bih volila da vi iz ugla predsednice Udruženja novinara prokomentarišete ovo što se desilo s jedne strane, a s druge strane me interesuje, znate šta, upravo kada pričamo i o politici i kada pričamo o novinarstvu, dakle svako može da ima svoje mišljenje i može da vam se nešto ne dopada, ali koji je to čin i kako to treba političari da se ponašaju prema onome što im se ne sviđa? Je li ovo način? Znate šta, pre svega ja mislim da ako je to poruka koju hoće da pošalje Živković, on to sme. Ja ne želim da, ja sam predsednica Udruženja novinara, ne želim da alijeniram ni kolege iz Kurira. Čini mi se da ova naslovna strana fašista, da je to preterano i da je to pomalo histerična reakcija. I Kurir vrlo često pretera u odnosu na druge ljude i izloži ih vrlo žestokoj negativnoj kritici, iznosi podatke iz njihovih privatnih života. Prema tome mislim da Kurir ovde je malo višak nekog gneva njihovog i uvređenosti u odnosu na to kako se osjećaju oni koji su bili meta Kurira. Ali čekajte, šta je poruka koja se šalje ovim činom? Dakle, da li to znači da svako od nas kome se ne dopada pisanje nekih novina, to može javno da kritikuje? Pa naravno da može. Zašto ne bi mogao svako od nas da kritikuje pisanje novina koje mu se ne sviđaju? Tako je. Za političare je to naravno... Mislim, ovo je izrazito neprijateljski militant. Da, ali zašto nismo otišli u tom pravcu demokratije, kritike, javne reči, javnog iskazanog nezadovoljstva? Čemu cepanje? Dobro, to je jedan ekstremni vid kritike. Sada se ponovo vraćamo na ono šta je satira, šta je dozvoljeno, šta nije. Ovo je retko političko ponašanje. Ovo je ekstreman gest, ali i gospodin Živković je verovatno pomalo očajan, desperatan čovek koji želi da se istakne, da ga neko primeti, da spusti bombu. On je ovde neku vrstu političke bombe pokušao da stavi na sto. To možda nije lepo, ali ja ne bih u startu osporavala ni građanima, ni kritičarima, ni političarima da surovo kritikuju novine koje sebi dozvoljavaju da surovo kritikuju druge. I to je neka vrsta slobode izražavanja.